sveta, ni planete, gde ne može stići dete, jer sve dečje staze vode, odigreno slobode. Nema sveta, ni planete, gde ne može stići dete, jer sve dečje staze vode, odigreno slobode. Cveće je ukras bašte, lepir je ukras cveta, a deca u namašte, deca su ukras sveta. Cveće je ukras bašte, lepir je ukras cveta, a deca u namašte, deca su ukras sveta. Lepe pesme, tihe tajne, sve ljubavi dečje sjajne, neka planu, nek se rode, odigreno slobode. Lepe pesme, tihe tajne, sve ljubavi dečje sjajne, neka planu, nek se rode, odigreno slobode. Cveće je ukras bašte, lepir je ukras cveta, a deca u namašte, deca su ukras sveta. Cveće je ukras bašte. Kako se zoveš i koji si razred? Prvi razred, zovem se Anđela. Ti si obukla tvoj kostim, jako je lep. Kakav je tvoj kostim? Bila. Kako se zoveš? Đorđe. U kom si ti kostimu? Spider-manu. A zašto u Spider-manu? Pa... Voliš Spider-man? Da. Zbog čega? Zbog nekako je omiljen iz crtenih filmova. Šta on radi? Zbog čega ti je omiljen? Pa zbog toga što... Nekako mi je stvarno baš omiljeni. Dobro, a ti u kom si kostimu? Ti si našminkana kao on? Mačka. Dobro, i kakav ti je kostim? Lep. Moraš da ličiš na mačku? Da. Zašto ti najviše voliš mace? Zato jer su male i slatke. Kao ti? Da. Kako se zoveš? Danica. Dođi, Batman. Dobro, ovde je jedan strašni Batman. Je on tako strašan ili nije? Pa, on je super heroj, a on je meni najomiljeniji lik iz junaštva. Zbog čega? Zato što on mi je najbolji lik, zato što je spašao svet i leti i... Ima super moć? Da, super moć. Kako se zove ova divna vila sa čarobnim štapićem? Staša. Zašto si ti u tom lepom kostimu vile? Pa zato što je dan dece pa se maskiramo. Zašto baš voliš da budeš vila? Pa neće da budem uvek isto. Šta ti radiš? Šta radi vila? Pa ona pušta čini za štapića. Šta bi ti sve uradila sa tvojim štapićem, da možeš? Napravila bi svude dugi i šljakice. Šta još? Kuće. Šta bi još promenila? Promenila bi loše ljude, da budu dobri. Još? Da svi imaju lepe kuće, da je sve lepo. I da budu srećni i zadovoljni? Da.